Bebo, šta to radiš? Ti gledaš Mikija? Što imaš kapicu na glavi, zato što se grebeš po glavi, jeste? Sve se grebeš po glavi. I da ne bi dobio batina, molas kapicu imaš. Ne, dirat. Hej! Ne! Bebo, če si? Če si? Ja te vidim. Ja te vidim, počepat ćeš taj šešir. Čuješ? Če si? Če beba? Pa ja ne vidim moju bebu malu. Če beba? Eto te, vidim te. Vidim te. Šta radiš tu? Ma šta tu radiš? Stefane. Ma ti bilo Stefan, gdje je? Sakrio se. Šta hoćeš da skriješ? Hajde. Hajde. Ma šta to hoćeš? Oooo. Ne mogu da dohvatim taj šešir. Sad ne vidiš ništa. Ej. Čekaj da ti ja popravim. Čekaj. Ej, pa ne možeš tako. Ja ću ti popraviti. Evo ovako vidi. Jej. Hej. Gdje si mornar? Ti si mornar? Šta je to? Ajde Ćavo, idemo da jedemo. Au! Majoj! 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 Beđi. Majoj, šta te radi? Pa nemoj da me tučeš. Majoj! Joj, drži. Joj, da pače. Možda si igraš sa pratom. Ajde, Ćavo. Hoće biti čest. Ajmo, Ćavo, srdo. Joj. Što sam ljud. Joj. Bebo. Bebo. Ej, sad si kauboj. Bebo. Au! Če si? Jao, sad si kauboj, vidite. Hajde, Ćavo, joj što je vuče. Vuče. Ja, pačko. Jao, šta sam ja ljuta. A nemoj pakat, vidi tamo ima Miki. Mikica. Biće da ne voli šešir. Aj, pusti.